sređena, sledeće je vreme. Prejela sam se pite. Trebalo bi da je tu Pony Pegas po imenu Rainbow Dash, koji raščišćava oblake. Pa baš i ne obavlja posao dobro, zar ne? Izvinite. Da vam pomognem. Ups, izgleda da sam preterala. A ovako, sušač kiše koji sam lično patentirala. Nemojte da mi se zahvaljujete, nema na čemu. Da pogađam, ti si Rainbow Dash. Glavom i čuberkom. I zašto? Čula si za mene? Čula sam da si ti zadužena da održavaš nebo vedrim. Ja sam Twilight Sparkle i princeza me je poslala da proverim vreme. Da, to će biti brzo. Za tren oka, čim završim sa vežbanjem. Šta tačno vežbaš? Čudesne gromove! Oni nastupaju sutra na proslavi i moram da im pomognem. Čudesni gromovi? Da, Najtalentovaniji letači u cele Ekvistriji? tako je. Molim te, nikada neće prihvatiti Pegasa koji čak ne može ni da održi nebo vedrim. Hej, ja ovo nebo mogu da razvedrim za ravno 10 sekundi. Dokaži. Šta sam rekla? 10 sekundi, ravno. Nikad ne bih ostavila Ponyville na cedilu. Da si samo videla svoj izraz lica. Baš si smešna, Twilight Sparkle. Jedva čekam da se družimo. Wow! Neverovatna je! Čekaj, nekako je lepo kad se malo navikneš.